Dobrodošli u još jedno i jedno od poslednjih izdanja u ovoj godini emisije Život grada. Do 31. decembra ćemo se družiti, a tog poslednjeg dana imaćete prilike da uživate onako u jednom novogodišnjem izdanju. Delit ćemo puno nagrada, imat ćemo mnogo gostiju, tako da nekako na lep način završimo 2019. i da srećni i zadovoljni zbog nagrada, jel te, uđemo u 2020. godinu. No, do tada ima još nekoliko dana. Čućete narednih dana na koji način ćete moći da se prijavite za nagrade i kako ćete moći da učestvujete u novogodišnjem izdanju emisije Život grada. Danas dosta onako lepih tema, zanimljivih, onako za mlade, za malo starije. Odmah na početku imamo gosta, Rafet Alić, dobro poznato lice, ovoga puta kao student brand menadžer Red Bulla, ili tako? Znate da se nekako Red Bull vezuje za ekstremne sportove, za tako adrenalinske manifestacije, evente, za neke sportske klubove. Ovog puta najavljamo jednu studentsku, da kažemo, akciju, odnosno studentsko putovanje. O čemu je reč, Rafete, izvoli. Nešto, čini mi se, što će privući dosta mladih u Novom Pazaru, studentski je ovo grad i evo prilike da se provedu, da nekako ispitaju neke svoje mogućnosti, da proputuju i da se pre svega dobro zabave, čini mi se. Pa da. Pre svega, dobar dan, Kaći, hvala ti što imam priliku da sam ovde sa tobom danas i da govorim o tome. Dakle, Red Bull je jedna kompanija, između ostalog, za koju ja radim i pored svojih nekih aktivnosti kroz studentski parlament, studentsko organizovanje, bavljanje tim svim stvarima, ušao sam i u tu priču sa Red Bullom, naravno studentski, pošto sam inače tamo zvanično na tom nekom poslu student brand manager. Bavim se tako tim nekim studentskim pitanjima. Ove godine Red Bull kao kompanija koja ulaže izuzetne svote novca, dakle, u sve te neke hedonističke stvari, da tako kažem, dakle, da sve ljude koji vole da uživaju i zaista uživaju samo premium stvarima, organizuje projekat, dakle, zapravo studentski projekat Red Bull Can You Make It 20, koji se održava, dakle, ove godine. Zapravo centralno zbivanje biće u Berlinu. Šta je zapravo sama okosnica tog celog projekta, odnosno kako ceo projekat funkcioniše? Svi oni koji se prijavljuju, a primarno bitno je da budu studenti, će imati priliku da putuju 7 dana kroz celu Evropu, koristeći kao platežno sredstvo isključivo samo limenke Red Bulla. Dakle, samo ovim će moći da, odnosno oni ako uspeju da se snađu bez novca, naravno, na neki drugi način, sve je to super, ali će imati Red Bull kao monetu. Da, imaće Red Bull kao monetu koju će moći da razmenjuju, koristeći naravno, koristeći za hranu, smeštaj, prevoz i sve potrebe koje budu imali. Dakle, ono što je bitno naglasiti jeste to da se pre početka takmičenjima, svim takmičarima oduzimaju, dakle, kreditne kartice, novac, telefoni i oni su bukvalno prepušteni jedni drugima. Tačnije, kako zapravo ceo sistem funkcioniše, funkcioniše tako što ekipa broji 3 člana, dakle, 3 druga, drugove, društvo, drugarice, kolege, koleginice, nije važno. I ti drugovi i drugarice kreću iz 5 tačaka koje su već određene. To su Amsterdam, Barcelona, Milan, Kopenhagen i Budimpešta. Oni iz tih 5 tačaka kreću prema Berlinu i imaju 7 dana da dođu do Berlina. Ono što postoji sad mala neka tu začkoljica u tim pravilima jeste da oni u okviru tog svog nekog putovanja imaju zadate checkpointe do kojih moraju da dođu. I na tim checkpointima ih čekaju neki body and mind challenge-i koje oni prelaze i na osnovu kojih dobiju određene poene, što i dalje kvalifikuje za takmičenje. Pošto, kao što sam slogan kaže, Red Bull revitalizuje duh i telo, naravno, s toga ih čekaju takvi challenge-i na tim checkpointima i oni će, dakle, imati mogućnost da se ludo provedu pre svega, da prođu jednu dosta veliku rutu, naravno, ukoliko budu dovoljno snalažljivi, dovoljno maštoviti, kreativni, dovoljno energični zapravo da iskoriste to što im Red Bull daje.
I, dakle, moći će na tom putovanju da dožive izvanredne avanture, dakle, kakve neće moći ni jedni drugi studenti širom sveta. Ono što je takođe bitno kada se govori o tim prijavama jeste da, recimo, prijave traju do 17. februara. Ljudi koji budu zainteresovani da učestvuju u celom tom projektu i tom dešavanju i tom eventu, moći će da pošalju svoje prijave do 17. februara na taj način što će snimiti jednominutni video koji će zakačiti i koji će šerovati. Nakon toga, koristeći posebne hashtagove, naravno na našem sajtu RedBull.rs ili RedBull Can You Make It, možete dobiti detaljne informacije o samim prijavama. Ono što je važno takođe kod samih takmičara i kod cele te procedure prelaska, dakle, gradova, dolaska do cilja, jeste to da se sve vreme na neki način dođe do tih posmatrača i da tih, sakupi se ta neka svoja publika. To će se naravno raditi preko tih checkpointa. Ono što je, dakle, generalno zanimljiva priča ta, dakle, da mladi ljudi koji imaju određene ambicije, koji imaju određene želje, koji možda nemaju nešto baš mnogo novca da bi putovali, imaju izuzetno lepu priliku da proputuju Evropom za 7 dana, naravno koristeći kao začkoljicu isključivo limenke Red Bulla i dakle, moći će da dožive dakle, izuzetne avanture. Ono što je takođe karakteristično jeste da je sam event po sebi nagrada, ali i za one koji budu pobedili i koji budu došli do Berlina, naravno čekaju ih nagrade. Dakle, konkretne, ne u Red Bullu. Da, konkretne nagrade kao što su recimo posećivanje nekih naših evenata, recimo, ili proživljavanje nekih ekstremnih momenata sa ljudima koje mi sponzorišemo i koji funkcionišu u okviru Red Bulla. Ili možda eventualno neki padobranski skok, ne znam, razne neke stvari koje mi radimo. Šta me sad ovako interesuje? Dakle, sa 5 tačaka se kreće, je li tako? To je takmičenje vezano za Srbiju, je li tako? Isključivo, znači biće izabrano 5 ekipa. Pa, broj ekipa još uvek generalno nije poznat. Red Bull Can You Make It prošle godine nije organizovan u Srbiji, odnosno na našem regionu koji obuhvata Srbiju, Crnu Goru i Makedoniju. Organizovan je 2018. godine i tada je učestvovalo 198 ekipa. Tako da očekujemo negde da će i ove godine iz 60 evropskih zemalja učestvovati negde oko 200 ekipa. Sad tačan taj broj baš... Ali pitam i Srbije. Dakle, ako ekipa iz Srbije kreće sa 5 ekipa... Da, ali tačan taj broj nije određen. Dakle, svaka ekipa nakon prijave, nakon toga što se potvrde te prijave, dakle, žiri će izabrati na osnovu tog videa koji bude snimljen, koji bude postavljen. Dakle, taj rok za odabir tih ekipa je negde 9. mart. Do tada će oni morati da odluče i da objave imena svih učesnika. Nakon toga će tim učesnicima biti dodeljeno, u zavisnosti sad od, naravno, procene žirija, odnosno komisije, bit će im dodeljena ta polazna tačka. Dakle, svaka ekipa će imati određenu tačku. To sad ne mora da znači da će svaka imati zasebno. Mogu sve ekipe da se nađu na jednoj, ali to neće biti praksa, zato što će se ići na to da se što više ekipa, ono što se kaže, raštrkaju malo i da onda se na neki način prepuste toj avanturi. Šta još imam da pitam? Dakle, ovako, ekipe koje budu izabrane i kojima budu dodeljene te polazne tačke, njima će biti organizovan put do tih gradova, pretpostavljam. A onda odatle kreće avantura i kreće plaćanje Red Bullom, je li tako? Da, da. Pa, dakle, do ovih 5 polaznih tačaka, recimo uzevši sad hipotetički govoreći i da imamo jednu ekipu koja će recimo poći iz Amsterdama, naravno svi troškovi do Amsterdama biće pokriveni od strane firme i od strane našeg generalnog pokrovitelja, koji zapravo ima svrhu dakle, da napravi cijelu organizaciju i obezbedi dakle, potpuno siguran put naših i boravak naših takmičara. Ono što je, recimo, bitno možda napomenuti, eto, pričamo o tom dolasku u Berlin. Naravno, dolazak u Berlin je krajnja nagrada i krajnji cilj svih takmičara, ali njihovo putovanje ne mora da, dakle, se ograniči na taj Berlin. Odnosno, mnogi takmičari pitaju šta će se dešava u tom
razmaka u šta ako ne dođem do Berlina, recimo. U tom slučaju, naravno, postoje određene procedure, ali opet povratak takmičara je zagarantovan isto kao iz Berlina. I takođe naravno, organizovan, tako da. U tom nekom smislu takmičari ne bi trebalo da imaju strah. Ja već imam neke dve potencijalne ekipe. To su ljudi sa našeg univerziteta, sa državnog univerziteta, pošto ja inače tamo funkcionišem u okviru studentskog parlamenta. Jel već ima ljudi koji se raspituju? Koji pa znate interese? Kako, mnogo je ljudi koji se raspituju, ali malo je koji imaju želju da se prijave. Naravno, ti momci koji su mene kontaktirali i koji žele da se prijave, oni su sa građevine, ako se ne varam. I kako se zove, oni imaju dakle, tu želju, entuzijasti su i ranije, kroz neke njihove angažmane, vidim, pratim po društvenim mrežama, ovako su baš, što se kaže... Zavisnici od adrenalina. Da, zavisnici od adrenalina i baš onako, čak jedan od takmičara je proputovao 5 zemalja na biciklu, tako da... Ovo neće biti ništa za njega. To je za njega vrlo primamljivo, tako da očekujem da će on potvrditi dakle, svoj dolazak. Što se tiče ostalih tih nekih stvari, ljudi se stvarno dosta raspituju i ovo je po prvi put da se ovako nešto dešava u našem regionu ovde, ne samo u Novom Pazaru, nego i šire. Čak mogu da kažem i u ovom delu Srbije, pošto Red Bull dakle, ima svoje predstavnike u svim tim univerzitetskim centrima. Novi Pazar je jedan od univerzitetskih centara. Te stoga ove godine prvi put, dakle u 2020. Krećemo sa realizacijom samog projekta. Ono što nisam zaboravio da kažem sada jeste to da sam event će se desiti počeši od 21. aprila, pa trajeći sve do 28. Tako da u toj nedelji će se okončati dakle, sve te avanture i sva ta dešavanja. I ono što mi preostaje jeste da pozovem naravno sve mlade ljude, sve studente pre svega koji su zainteresovani, koji možda bi, dakle, da putuju, ali nemaju dovoljno novca, a imaju energiju, žele još više energije, žele još više adrenalina, žele da uđu u celu tu priču, naravno da se prijave, da, dakle, na svim našim društvenim mrežama imamo naše stranice Red Bull RS, generalnu stranicu Red Bull, i imamo, naravno, naše sajtove. Na svim tim sajtovima možete naći baš detaljne informacije, možete čak naći i iskustva ranijih takmičara koji su učestvovali, bili učesnici u tom projektu. I verujte mi, nekako, generalno, i sad nevezano za ovaj projekat konkretno, svi učesnici koji imaju kontakt sa Red Bullom u smislu tih evenata da budu učesnici evenata ili da posmatraju te evente, uvek nam se vraćaju. Znači, to je nekako ta praksa i uvek ih nekako ponese zapravo i uvek i svaki put iznova dobijaju krila i uvek im to bude interesantno. Tako da, otprilike nekako očekujemo da se ljudi naravno prijavljuju još uvek, ali... Još jednom samo da kažeš do kad je prijava otvorena. Znači, prijava je otvorena do 17. februara, do 11.59. Super, ima dakle dovoljno vremena. Da. Možemo se mi u narednoj godini još jednom videti, pa još jednom pozvati sve da... ako slučajno su zaboravili da se prijave i nekako da očekujemo da bar jedna od tih ekipa koje budu učestvovali bude iz Novog Pazara, da. Pa da, eto, onako, još više prati i da navijamo. Ništa, hvala ti puno na ovom gostovanju. Stvarno je ovo interesantno i eto negde dobra tema za razmišljanje svih mladih kako da na interesantan način ispune svoje studentske dane i svoje vreme i da prosto svoje negde granice ispitaju i kako se snalaze u Evropi i kako je to kad se nema novca, ali se ima nešto drugo, da u stvari nije sve tako teško i strašno. To je onako, bit će super prilika. Rafete, hvala ti puno.